da ćemo sada pristupiti dodeli svedočanstava. Ovde se nalazi u ovoj koverti, plastično nalazi se, znači, svedočanstvo, izvod iz matične knjige, rođenih original koji je bio u školi, neke dece, neki su doneli fotokopije, pustu za polaganje ispita i oni roditelji koji nisu bili prisutni na poslednji roditeljskom dobijaju kalendar svih aktivnosti povodom završnog ispita. Naravno i knjige za uspeh odličan ili prosek 5.00. Marija Bašić. Marko Gojković. Filip Dajić. Sanja Đokić. Dalje Jovanović. Dobro. Manja Zilsić. Samo je drago. Da iskoristim priliku, više dolazi će vada da me vide. Aleksandar Ilić. Stefan Janković. Olga Jokić. Pavel Kafeđiski koji je po mišljenju naše dece, svi po odelenju, najomiljeniji drug. Igor Milanov. Nikola Milivojević. Filip Nikolić. Dragana Nikolovska. Tatjana Sedlačka. Julijeta. Milo Čitrković. Ive Rakić. Ovako ćemo. Imamo da uradimo dve stvari koje su nam bitne za maturski ispit. Znači, roditelji će posle potpisati prijave. Ja sam sve ispunila, znači samo vas molim za vaš potpis. I deca moraju da potpišu u matičnoj knjizi, ja ću reći gde, ali pre toga, pre nego što tome pristupimo, ja bih zamolila Tanju. Da, ja sam poželjala. Stvarno i srećna i ponosna što sam danas sa vama. Hendikep ove škole su ta dva objekta i to što smo se nažalost retko viđali poslednjih te 4 godine. Kada sam ove zadnje godine bila 4. razred i otišla
onaj objekat, bez obzira što smo se mi povremeno viđali, što su oni dolazili mene da posete i da mi kažu za neke novosti, bilo je stvarno iznenađenje. Prvo, fizička promena. To su stvarno sada momci i devojke, i to lepi momci i devojke. Ponosna sam što sam zajedno s vama učila pod znacima navoda prva slova, mnogi su znali slova, ali ona neka prva znanja i prva životna iskustva, prve izlete smo proveli zajedno. Naravno da se oni toga više ni ne sećaju mnogo, da sad idu neke druge zanimljivije stvari. Ono što mi je posebno bilo drago, to je da taj neki naš zajednički život, pa i ja sam pomenuta u pismenim zadacima dece i to je stvarno jedna velika satisfakcija i velika sreća. Moram da kažem da, kao juče da je bilo kad smo imali našu završnu priredbu, kad je bilo isto kao i sada puno emocija, moja negde poruka koja naravno je bila onako poruka i roditelja svakako, a to je da iznad svega se trudite da budete dobri ljudi. Ta poruka ostaje i dalje. Moram da kažem da sam bila ponosna, da nema veće sreće za jednog učitelja nego kad mi kolege koje predaju nastavnici od 5. do 8. Kad sam odlazila tamo i ove godine kažu koleginice, pravo je uživanje ući u vaše odeljenje. Naravno, to je najveća zasluga vaša, naše dece, onda roditelja, a nekako mi se čini da tu i moja malenkost igra jednu malu ulogu. Žao mi što sinoć nisam bila sa vama, ali ovaj dan je ovako posebno lep i svečan. Ja vas pozdravljam, želim vas da me ne zaboravite i još važnije da ne zaboravite jedni druge. Trudite se da ostanete u kontaktu, svako to prijateljstvo je jedno veliko bogatstvo, barem isto onoliko koliko su ove vaše dobre ocene. Pozdravljam i roditelje, nekako vas osjećam ne samo kao roditelje mojih đaka, nego i kao prijatelje sa kojima se zaista uvek rado vidim i uvek imamo neke i zajedničke teme, tako da još jednom kad se budete upisali nemojte da zaboravite učiteljicu, dođite da ispričate kako je i kako vam ide. Ništa, još jednom vam hvala. Osjećam ja potrebno nešto pametno da kažem. Jeste da sam jako kratko bila sa vama, bit ću kratko i ovako. Za godinu dana koliko sam bila sa vama, ja sam se mnogo gnjavila i mnogo sam zdravila, kako koga ponosom, još bi neke dajela i dalje, ali sam jako ponosna na vas. Ja sam u suštini spoznala kako ste zajedno. Ste sjajni, sjajno ste odeljenje. Verujte samo malo više u sebe, verujte da možete mnogo da postignete, nikad ne posustite, nikad ne odustajte u ovom životu. Znam koliko možete, verujte ste potencijal svako od vas deca. Onog momenta kada klonete, kada kažete sutra na prijemno, nebitno, srednja škola, fakultet, ja ne mogu, šta ne možete? Glavu gore i samo napred i sanjajte i borite se i budite vredni i uporni i radite. To je ono što vam ovako od srca kažem u nekim zadnjim momentima. Volim vas puno i mnogo mi značiti svako dobro, sve najbolje. Ovako, ja ću vas moliti da... Ali sećanje na vas nikad.